Žetva pšenice se već privodi kraju u Podunavlju Staropazovačke opštine i ove sezone počela je skoro tri nedelje ranije nego prethodne. Nisu je na sreću pratile vremenske nepogode, ocenjuje Vojislav Miljković iz Starih Banovaca, zadovoljan kvalitetom i prinosom hlebnog zrna za razliku od uljane repice. Ako uzmemo ječak koji je završen, tu je negde prilike oko nekih 6-7 tona po hektaru. Uljana repica ove godine jako pobacila od 2,5 do 3 tone. Pšenica je išla od 7 do 9 tona po hektaru, tako da možemo kažemo da je prosečna godina. Kao proizvođač i vlasnik silosa Miljković se prisjeća jako loše prošle godine, ali dodaje da sa trenutnim otkupnim cenama poljoprivrednici opet ostaju bez zarade. Imali smo svi zajedno malo ulaze koji su bili malo manji, ali samim tim cena od 18 dinara mislim da ne može poljoprivrednika zadovoljiti. A uljana repica je bila oko 50-ak, naravno to je bolje nego prošle godine kao i ječam cena, ali videli ste, sami smo rekli, ako uzmete 2,5-3 tone po hektaru, to je jako loše. Što se tiče pšenice, imamo sad neku cenu koja nije izašla trenutno, tu se kreće od 20 do 22 dinara. Znači, mislim da ove godine ne možemo budemo zadovoljni, ali da uzmemo prošlu, iskreno korektnije nego prošle godine. Mislim, na ovaj rod trenutno pšenice, što se tiče pšenice, da je bila tu nekih oko 24-5 dinara, da bi to onako bilo nekako da poljoprivrednici mogu da kažu da su nešto zaradili, a pri tome da jednostavno budu do negde i zadovoljni. Realna otkupna cena prema njegovoj proceni s kojom bi proizvođači bili zadovoljni trebalo bi da iznosi oko 24 do 25 dinara.